Pozdrav, nalazim se na prokletijama, na ali pašinim izvorima i trebalo bi da odemo, da se prošetamo ovim stazama koja će biti na trci, da bi malo izvidjeli staze kakve su i da bi se scouting trke bolje odradio i cijela logistika. Tako da sad krećemo da se penjemo tu jednim delom grebena gde će prolaziti staza. Ali pašni izvori, koji su dobri oni. Mislim, ne može se kup ovoj vodi, jako je hladno. Bukom utrneš za par sekundi. Ali evo, iz kamena, iz ovog kamenja bukvalo izvire vode. Jako je hladno. Osjeti se kako trne ruka. Ne? Evo kako izgledaju ovi ali pašni izvori sa nekog malog vidikovca iznad. Nije loše, ono. Ali onaj napušteni objekat je vrhunski. Juriš! Kada ta dira! Op, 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 op! Neć. Vidi ovo što je dobro, ovo je detalj dobro. Jaoj, poprije. To je zdravo. Evo, ovo je pravi. Ovo je. Pravi, ovaj, pravijenje. Žara, žari. Da. Ja mislim, samo štapove držio sam. Da. Opa. Evo, polako smo izlašli iz šume koja je baš teška za hodanje. I prolazim kroz neku paparac, gomile paparac. Mitre, dobro da si mi rekao da ponesem mačetu. Da. Za kampovanje. E, ali tu je da uđeš... Pa što nisi poneo? Ma ne, pa kako nisam? Rekao mi Mitar da ponesem i ja ponao. Evo je, tu je u rantu. Mala planinska ptica. Ona. Blavoj. A, ptičica. Da. Evo, pusti da ne ode daleko od gnezda. Da. E, jako je dobro. Nećemo ti dirat. Pasti, da. Neće. Da se ne prepadne. Neće. Evo, končno smo se izvukli za one šume. Kod Vezirove brade. Ta šuma je dosta zeznuta za penjanje. Mislim, nije zeznuta, nego malo dosadna. Ima nekih 700 metara uspona kroz šumu, ali ima dosta lišće koje tako sam usporao. Sad se približavamo nekom kamenitom delu koji bi trebalo da bude jako zanimljiv. I za penjanje, ali i za fotkanje. Tu kreću već ove stenice neke koje su dobre. Kako je ovo sve dobro. Ovo ideja, postaje staze sve bolje i bolje. Tamo se i u daljini vide. U sri ovo je tačno na granici sa Albanijom. Ovo će tamo sve Albanija. Moram sve da dođemo ovdje da vidim kako je bilo. Ovo neke male pukotine. Ali ovo dobro. Ovo je vrhunski. Kakve planinčine. Ne vidite. Znači između ovih i onih... Ovo je vrhunski. Ovo je baš imao ovako ovih pukutina koje su jako zanimljive za fish eye, za fotkanje, tu se neko dolazi. Ovo je vrhunski. Prava stvar što smo došli ovdje da ispitamo. Tamo je
Uvidi ovo kako lepa stena. Ovo je dobro. Uvi ovo s ove strane isto dobro. I što kaže? Kaže, mislim da je lako na gore, a onda dole. A moguće da se iza ove stene može zaobići sa donje strane. Da, da, da. Labirint. Idem ja da obiđem ovdje. Važi, važi. Čekamo da vidim da uhvatim se. Pazite, ima kamenčiće koji se odranjaju. Pa da, treba onako paziti. Čekaj bre, Mitre! Ti sad odmaro jebi ga. A vrhuski. Pravi tehnički trail. Malo staneš, pojedeš bombone. Sačekaš da deluje. Da, pa onda. Evo ga, sad smo ovo. Popili smo još jedan mali deo ove stazice. Ali, ovo je isto jako dobro. Grebeni na sve strane. Litice neke. Jako, jako dobro. I dosta zahtevno, ono, ovi ljudi koji budu trčali, ima da se umore dosta. Evo ga! Ajde, ajde! Ajde! Ček, sad mi treba. Tu. Negde tu. I možeš ovdje da gurneš unutra nogu, u desnu. Desnu gurni unutra, imaš da staneš skroz. Gurni u rupu. Mislim da ćete morati, momci, da čekate da se mi sve popisa. Ajde, ček, svakako Kale treba sačekati. Hvala, izvini Petre. Šta ti je? Ovo je najjači detalj na stazi do sada. Da jedemo. Nisam ja. Slikat ću ti kad dođeš ovdje, zato što imaš širok ugao ni objekti. A kako, idem tuda, jel? E da, tu možeš se popnuti. Neš ako se privati, ali jedna liska, jednodnevno je. Ovako ću da imam uče da ponesem onaj dramazepam što sam dobila, kad sam operisala oči. Isto da imam za nebe bolje. Da se nisam tad potrošila. Koja stena, čovjek? Vidje ovo. Da se treseš, koliko. Da, vidi, baš izgleda dobro. Ju. Evo ovom delu stazi mog, gomila ovog živog kamenja. Mislim, ima i snijeg, ali to će se vjerojatno topiti. Ali ovaj kamen. Gomila ovog kamenja. I evo, konačno, spustili smo se tu sa tih karanfila, vidjeli jedan deo staze koji izgleda jako atraktivno, jedva čekam kako će izgledati na trci, sigurno će biti jako dobro, ali će biti jako teško, mislim, umori se čovjek čak iz ovog malog dela staze, a ne, od 34 km ili ono od 50, pa ljudi će se raspasti, ali dobro, vidjet ćemo u stvari, svaka čast tim. Ljudi na koji pređu sve. Da, slidi. Dobar si ti, kuki. Te preteklo si. Hvala. Ali dobro. Zebam ljude, a gde sam ve doveo?
Aaaaaa! Pa vrhunski. Čoveče. Oni dolaze do... Bukvalno ste sklopili cijelu stazu s ovim što ste vidi. Da. Sad samo da dođu oni pa da vam objasni sve do kraja. Čekaj, sad ćeš da ne Tako kažeš. Da popuno možete budete autonomni za masu stvari da sami ono logički... Pa da, da, da. Pa mi smo u maju mesecu... E pa čekaj, mesecu, ona me dalje ona. Preko puta. Jeste, tako je, tako je. Da. Šta da? Preko puta smo u maju mesecu bili. Jeste, eno ona i vrtam. Tamo, volu, volu. A vidiš karanfile kako je medalja uređena. Pa to, vidi. Sad ja, da. Da idem, kako se zove, ja mogu logistiku da vam radim, tipa vi možete ujutru da priđete sa dvoje kola. Polako pada mrak, i šta ćemo se mi vratiti? Pa sutra nastavljamo sa obilaskom staze. Iju, ono, da mogu misliti da upadim sad ovdje, ono. Pa ne bi mi bilo dobro. Jer da se iđe? Pa naravno. Ne, upati to me. Ne vidim da diže pa... On je kipio, ne peta svijeta, on je iz peta. 3-4 sam. Ovo, da lagano, lagano. Ne, nemoj da se iđe. Oho. Nato za facialis, srpeni udari ovdje. Ali, hladno jebe. Iju, ovo nije normalno kako je hladno. Ujebam. Reci kako boli ono. Ovo boli. Iju. Au. Baš je hladno jako ovdje ono. Ujebam. Razbijam. Znači nisam očekio da je ovako. Znaš šta, njemu je lakše zato što on će nama da, da, na sandaleti, onda on brže može da, da prođe, ima korak. Mi ne možemo tako brzo, ali vi kako je tamo? A stvarno kako se vidi odavde? Da li mi možemo se neki tamo kopiti? Da možemo, da. To je bilo sve što se tiče ovih prokletija i izviđenja za trku koja će se desiti za jedno mjesec dana. Završili smo sve. Izvršili smo izviđenje terena, tako da sad znam kakav je teren, gdje ću biti i to je to. To je sve za sada. Pozdrav!